Kad već govorimo o prodaji, imate li uvid u to, oni jesu se žale na robnoj pijaci, kakva je situacija, i sad se pojavila još jedna robna pijaca, oni kažu socijalna. Pa gledajte, nije socijalna u suštini, mi smo gledali da taj prostor stočne pijace koji je u ovom trenutku se ne koristi za osnovnu Dakle. namenu, koristimo da te ljude koji su bili na okolnim trotoarima upravo tu smestimo na taj prostor. To nije najsrećnije rešenje, moram da priznam, ali jednostavno to je pokušaj da se prostor oko pijace oslobodi za sve ovo što sam sad Ideja je pričao. dobra, međutim njih i dalje ima na trotarima. Pa gledajte, ono što sam ja i malo pre rekao, cilj naših kontrola je da se pored Tako je. preventivno sprovodi ta nepopularna, ali nekad jedino efektivna kaznena politika. Robna pijaca, tamo onaj buvljak, kako ga zovemo, dobro, to nije u vašem delokrugu, ali ljudi se žale da su dažbine visoke, da prodaje nema, da je sve manje ljudi tamo. Jel imate uvid u njihov rad? Pa gledajte kako, znači što se tiče prodaje, vi ste prisutni na terenu, pa znate da često i prodavci na zelenoj pijaci isto takve primedbe imaju, da je Tako je. stala prodaja, odnosno opala, da je pao standard, da nema prodaje, ali to je nešto što je sve prisutno i na što mi ne možemo da utičemo. Naše je da ljudima pružimo prostor i da ono što je u našoj moći rešimo u delu i pristupa i parkiranja.